gospođo Trajković, hvala vam što ste ovdje. Hvala i vama. Evo, podela je glavna reč, bar danas koju čujemo. Koliko je sad, a čuli smo je mnogo puta do sada, koliko je možda danas realnije napraviti podelu Kosova i zašto? Ne, ovo smo govorili o dve stvari. Jedna od najbitnijih stvari, koliko se u stvari vlada Srbije nije promenila i da je potpuna maska ili, ja bih kazala, neistina da je ova vlada proevropska. Ona u stvari projektom podele, jer ipak je ovo potpredsjednik vlade, ministar inostranih poslova, suštinski nudi jedno potpuno nekreativno novo rešenje, nego to su stari ljudi sa starim rešenjima koji vode ka destabilizaciju ne samo Srba i Srbije, nego i čitavog regiona. Ali problem svakako, mislim, treba rešiti, sa tim se slažete. A ovom rešenju, ko bi mogao više da se protive, Albanci ili Evropska unija? Pa ne bih ja ulazila u to. Znam da međunarodna zajednica to ne bi prihvatila. Možda postoje individualno neka razmišljenja nekih ljudi, ali suštinski ovo bi zaista, ukoliko bi bio zvaničan stav države, bio veliki problem. Sa druge strane, više se oslanjam na ono što je kazao predsjednik države, jer računala sam i da on, kada je došao iz Amerike, da je došao sa nekim novim rešenjima i da je lobirao u stvari za neka rešenja o Kosovu. Vidimo da se zvanično ne izjašnjava. Svi mi u principu znamo u stvari da pitanje prostora Kosova i Metohije jeste pitanje koje treba da se reši, ali da u ovom trenutku zaista ne postoje uslovi da se ono reši, prosto zato jer sa kosovske strane mi nemamo pregovarače i ne postoji minimum opredeljenja albanskog liderstva trenutnog na vlasti na bilo kakve kompromise i ustupke. To govori i dosadašnja rešenja. Mi smo imali Ahtisarijev plan koji su potpisali, koji se ne realizuje. Mi imamo briselski sporazum koji je potpisan, koji je potpisao i gospodin Dačić sa zajednicom srpskih opština za ceo prostor Kosova i Metohije ili za sve Srbe. Pa imamo sada neke druge ponude. Mi imamo jednu neozbiljnost i neodgovornost i sa jedne i sa druge strane. I to je ono što mene suštinski zabrinjava. Ja sam očekivala da će predsjednik države u razgovoru sa novom američkom administracijom objasniti koliko je projekat nezavisnosti Kosova zaista neodrživ i kompromitujući. Prosto zato jer mladi Albanci, proevropski orijentisani, oni na više desetina hiljada je napustilo Kosovo i otišlo sa Kosova prema Evropi, a na Kosovu sve više i sve snaženje se useljava jedan aktivan, vrlo brzo rastući projekat kalifata ili ekstremnog muslimanskog faktora koji je inkorporiran. Ima podršku, nažalost, i u političkom, ali i u bezbjedonosnom sistemu. I u tom kontekstu zaista i Albanija i Srbija mogu da zajedno ponude kreativna rešenja koja bi vodila stabilizaciji tog prostora, jer ovo liderstvo očigledno nema ni modalitet, ni snagu, ni mogućnost da Kosovo vodi dalje. Nije mi se, ne dopada mi se, pa ako hoćete, atmosfera u Srbiji. Svi oni koji drugačije misle, oni se etiketiraju. Evo, pre nekoliko dana imali smo profesora Samardžića koji je imao svoj stav i to je bilo etiketiranje. Onaj drugi, ako je recimo predstavnik kulturne zajednice i kaže nećemo ratovati, pa ko je za rat? Da. Nikada nismo bili za rat, ali sve države štite svoju teritoriju od separatizma. Da li sutra ne bi Hrvati štitili recimo Istru ukoliko bi izbili separatizam? Ali problem naš je bio u stvari što smo imali vlast koja je bila izolovana i ono što kažu je etiketirana od međunarodnih snažnih institucija i mi smo doživjeli poraz. Hvala vam. Hvala vam najlepše što ste bili naš gost.